Uvek smo bojazni bili s kim ćemo, dokle ćemo i kako ćemo. Uvek smo bili odmereni, jedno i drugo, uvek smo želeli sebe da imamo neku partiju koja će istinito svoje dokazati. Jer partije su postavljene za dobrobit naroda, a ne za dobrobit svojih džepova. Neprijatelj nam je u džepovima. To je naša najveća nesreća u Kosovu. A daj Bože da male partije imaju jednu sofru zajedničkog jednu sofru, da ta nov sofru i oni dođu, jednog dana dođu. Ja sam i protiv zakona kada spominje minorite. Građanin ove zemlje. Građanin ove zemlje. Ne minoritet. Jer minoritetom koliko te daje važnosti, toliko te udara. Ne znam da li me shvatite. Kako da ne? Kako da ne? Građanin Kosova. Kad je građanin Kosova, onda ni ti nećeš meni kazati da sam ja Šiptar ili Albanac, nije tebi nešto da ti kažem Goranin, nego građanin.